jutra, gospodin Vojislav Šešelj, dobro jutro i dobro nam došli. Slušaj, Voja, moramo kapitulirati, predati se. Novine su pre neki dan objavili da Velja Nevolja ima više knjiga i bolju biblioteku i od tebe i od mene. A džabe, ja gledao sam... je gospodin Šešelj, niste čuli, rekao je Mariću je teško da moje knjige nosi kući pa i ne, ovdje drži u bunkeru. Ne da je teško, nego ne sme. Pa i sakriva ovde. Čekaj, on, u tajnim medalima. Čekaj, on iza knjiga Velja Nevolja krije drogu, razne likvidirane ljude. A mi ovde krijemo iza ovih knjiga tvoje knjige koje su zabranjene još uvek, koje ti nećeš da puštaš u prodaju i tek za nekoliko godina će. To su poslednje... Za koji dan? Za koji dan? Ne, ovde su poslednje državne tajne, čak ti kriješ i od tvoje žene, a ja krijem od moje žene. To su najveće tajne. Znači, iza ovih knjiga... Ali za koji dan to ide? Za koji dan idu. To su na udaru razni ministri, razni uticajni ljudi u Srbiji, biznismeni, ko zna ko će stradati. Istina je tamo negde i jednog dana će doći. Hoćete li da prokomentarišete i vaše očekivanje i ono što se dogodilo juče na sastanku nastavka dijaloga Srbije? Jesi ti očekivao takvu drskost, Kurti? Ja sam očekivao. Da on kaže, da on ovako kaže, kad ćeš ti da priznaš nezavisnost Kosova? Pazite. Došao sam da te pitam. Iza kućija stoje Amerikanci. Ne znam, da li Nemačka. Ili Nemci. Nemamo mi te i tamo. Ili zajedno. Ne znamo kakva je to politika. Inače, ne bi smeo ovako da se drži. Jednom je smenjen. Oteran sa vlasti. Pa se opet vratio. Ima popularnost među Albancima na Kosovu. I čak drže Amerikanci Vljosu Osmani da ga kontroliše kao predsjednica Kosova. On nema mnogo pameti. Nema nikakvo obrazovanje skoro. Nemoj tako. On kad je izašao iz srpskog zatvora, on se vratio u Prištinu i završio je elektrotehnički fakultet. I tražio je svi da provere. Završio u Prištini elektrotehnički fakultet. Pa nije, u Beogradu. Pa, ajde bre Marić. Pa čekaj. Pa kako se završavao fakultet u Prištini? Još u Jugoslaviji znam kako. Pa eto. Ali dobro. Šta onda pričaš? Ko je bio prorektor, student prorektor kod Papovića rektora? Hašim Tači. U onoj Jugoslaviji. Pa, šta ćemo sad? Pa ništa, nego govorimo, on je završio elektrotehniku. Ali, kad su Albanci držali taj univerzitet, on je bio na najnižem mogućem nivou. Tukli su ko nije hteo da primi diplomu. Neki Srbi su uzimali isto. Pa i neki Srbi. Ja znam kad sam ja bio profesor tamo. Ali tada su Albanci masovno napustili. Ostalo ih je neko. A koliko ste bio profesor u Prištini? Pa ja sam samo jednu godinu. Onda je moj asistent, gospodin Žižić, predao doktorat i ja sam učestvovao u komisiji za ocenu teme i podobnosti. Ja sam zaključio da on od mene bolje zna predmet uvodu pravo i da ne bi smeo da mu ometam njegovo dalje napredovanje. Ja sam napustio kad on doktorira da bi mogao odmah biti izabran. Ja znam šta znači ometati mladog čovjeka koji se tome posvetio. Ja sam ipak bio na prvom mestu političar. A onda naučnik, još u to vreme, nauci se vratio kasnije, a on je bio pun poleta i znao je neke stvari od mene. Ovde... Tu novu literaturu koju on proučavao, ja nisam ni video bio. Ali evo da se vratimo na razgovor u Briselu. E, a ovo da ti kažem. Nikola Šenović je rekao, ajde, a šta smo očekivali? Upadeš mi s nekim besmislenim pitanjem i onda ne kažem ono glavno. Preusmeri vas. Kad sam bio tamo profesor, mahom su bili Srbi i... Bilo je nešto muslimana i sa Kosova i iz Novog Pazara i okolnih opština. I bilo je Grka. Srbi su učili, muslimani su učili. I kod mene je teško dobiti šesticu, kad neko zna iznad šestice, ja ne škretarim sa ocenama. Grci nisu ništa. No. A šta su oni studirali? Studirali su na raznim fakultetima, bilo ih i na pravnom, ali oni su dolazili na ispite, pa kad dosadi profesoru da ga obara, onda mu upiše šesticu da ga ne gleda više. Jednu stvar sam otkrio kod sebe. Ja nikad nisam bio bolečiv prema lošim studentima. I kad vidim da neko dođe iz Beograda ili ostalih delova centralne Srbije da tamo studira da bi lakše završio fakultet, nisam imao milosti. Ali kad mi dođe rezervista,
vojnik ili policajac iz ova dođe direktno da polaže ispit. Ja nisam imao srca da obadam. To je drugi razlog zbog čega sam napustio. Zato što sam suviše emotivno pristupao tim studentima i što sam bio bolečiv prema onima koji su, eto, svaki dan im je bila glava u torbu, tad je već bila delimična mobilizacija, rezervisti su bili raspoređeni na razne neuralgične tačke, bilo je dosta rezervista i u policiji, ja nisam mogao da obadam. Što se tiče Albanaca, oni su tad imali već paralelni univerzitet. Tamo su kriteriji bili još lošiji nego pre 90. godine. Dobro, a da se vratimo na Kurtija. Šta on sa ovakvim ponašanjem želi da postigne? On želi da sruši sve pregovore. Da natera velike sile, da po kratkom postupku donesu rešenje i da ga ultimativno nametnu. Da Kosovo prime po hitnom postupku NATO. To je početak, a kasnije... Eventualno Evropsku uniju i da Srbija dođe pred svršen čin. Ja sam već jednom, čini se, i na vašoj televiziji izneo ideju da bi na tu ideju o primanju Kosova u NATO mi trebali da zvanično reagujemo pretnjom da ćemo pod hitnom postupku tražiti da stupimo u Rusku federaciju u statusu pridruženog člana. To nama niko ne nudi, mi se ne graničimo sa ODKB. Slušaj jednu stvar, nama Rusi nude ono što mi želimo da prihvatimo. Nama Rusi ništa ne nameću. Žele integraciju u onoj meri u kojoj to odgovara Srbiji. Čak ni pare, a kamo li podrška? Slušaj jednu stvar, ko nudi pare? Amerika, Evropa. Te nude, koje pare nude? Kinezi, svi nude pare. Svi nude investicije. I Rusi imaju velike investicije u Srbiji. Imali bi još veće da dosmanlijski režim nije zabranio ruske investicije. Jedno vreme su ovu kvalu zabranjivali. 12 godina su bile zabranjene ruske investicije u Srbiji. Su hteli da učestvuju u privatizacijama, nije im dozvoljeno. Samo su NIS dozvolili. Kad im je nestalo para u državnoj blagajni, kad nisu znali šta da radi. A NIS je bio u gubicima. A prethodno su izvukli sve pare iz NIS. Oni su lažno prikazali da pozitivno postoje. A on je već bio velikim gubicima. Onda su očerupani NIS dali Rusima i očekivali smo od Rusa da smo sa NIS-om platili veto u Savjetu bezbednosti za nezavisnost Kosova. I to je tako... Nismo mi ništa Rusima platili. Ne, tako je i predstavno režim. Rusi vode, pa što, režim Borisa Tadića, jednog prevaranta, lažova, izdajnika, najgore... On je tebe napao da si ti glasnogovornik prošlosti. On je pre dva dana bio gost emisije N1. Pa jesi vidio kakav idiot? Jesi vidio šta je izgovorio? Kaj idiot kompletan. I za tebe je napao da... Pa kompletan idiot. On je pomogao da se formira Srpska napredna stranka. Prvo zato što je imao za svog klijenta Tomislava Nikolića. Intenzivno se s njim družio. A Vučić je u isto vreme stupio u kontakt sa Miodragom Rakićem. O njega saznao mnoge informacije i tako dalje. I kad je Tomislav Nikolić krenuo na ocepljenje, Vučić je oklevao, 20 dana je čutao, podneo je ostavku na sve funkcije, pa je onda otišao iz stranke. A Tomislav Nikolić je odvojio još 20 poslanika, proglasio novu poslaničku grupu, onda krenuo da formira stranku. Boris Tadić je dao ogroman novac, a još veći novac su dali ljudi pod njegovim uticajem. Pune dve godine silan novac je davao Mišković, a onda kad se Tadić malo uplašio narasle snage naprednjaka, onda je obustavio Miškovića u davanju novca. Jednom prilikom kad su se seli na nekom prijemu, to Mišla Nikolić mu otvoreno rekao, to su kamere snimile. Ranije smo se intenzivno družili, dve godine neće ni da mi se javiš. Jer se sećaš toga? Sećam, je rekao Miškoviću. Otprilike je tako rekao. Dakle, formiranje te stranke su pomogli Milo Đukanović i Stanko Subotić-Cane. Ti si bio svedok u hotelu Ritz u Parizu. Nisam. Nisi, ili tako? To su novine. E, ima da ti iznudim priznanja ako zatrva jednog dana. Nisam, to novine, bre, o Kleviću. Lažu novine, da. Vidio vas Lekić tamo, sve. Kleviću. Kliju Lekić. Jel se zove Lekić, onaj?
To je nešto izmišljao Ratko Knežević. Ja, Ratko Knežević sam sviđao. Izmišljao nešto. A izmišljao, da, da, da. I tu hotelu Ritz, tamo jedna kafa košta bogatstvo. A da. A dobro, Marić nije ništa plaćao. Nije, ne, tu se možda neku manekenku vidio. On je bio kao svedok istorije. Sidney Crawford, Claudia Schiffer, ne znam ja ko je to. On je bio kao svedok istorije na tom sastanku. Ne, ne, ja nisam uopšte bio. Dakle, Tadić je, umjesto da spreči da se formira proevropska stranka koja je letela u zagrljaj zapadnim silama i da ih suzbije i da nama vrati mandate koje smo mi potraživali, on ih je pomogao i prekršio i ustav i zakon i nije hteo da vrati u kradene mandate. Kako ti sad izgleda posle svega? Sad mi posle toga Boris Tadić izgleda i jadno, kao očajnik, on se sad plaši grafita na ulicama pojedinih gradova. Smrt Tadiću. Pa smrt Tadiću, cela srpska nacija želi smrt Tadiću. Ne, nemoj tako, ne smemo da... Pa nemoj, nemoj tako da pričam. Pa on je isporučio Stojana Županina, Radovana Karadžića, Ratka Mladića i Gorana Hadžića. Kako može neko da želi nekome smrt, posebno da tako kažemo na televiziji? Najvećem izdajniku, pa pazite. Celo čovečanstvo je želelo smrt Hitleru svoje vreme. Nemoj tako, pa nemoj tako. Jel tako? Ma nema veze, on s Hitlerom. Pa ne možemo tako govoriti danas 21. vek. Pa šta, ja kažem da on nema... Čekaj, on je... Ja samo kažem da celo... Neko vas dove da vam kaže da nema smisla. Da nema smisla. Da ne bude da vas... Nije nego ambasada zove. Koja, američka? E, hajde, zini. Američka? Zini. Mi možda ruska da je hvališ. Jednu stvar vam kažem, vi ste rekli da mu pišu te prijetnje, smrt Tadiću. Šta se tome čudite? On je takvo zlo napravio da to i mene ništa ne... On je mislio da je za dobro Srbije izručenje Mladića, ne može to, kako može biti za dobro Srbije? Tolimira, da je to sve kako dobro. Kako to može biti za dobro Srbije? Jer ćemo dobiti Evropsku uniju, Tolimira pare. Tolimira i Koštunica isporučio. Da ćemo dobiti pare, milijarde. Jel za pare da naše najviše političke funkcionere i vojne komandante isporučio? Nisu da. Pa nisu im dali ni pare. Ali čekaj, oni su čak bili... ni za pare ne smemo čekaj, da oni su bili više korisni idioti nego ljudi koji rade za pare. Pa jesu, on je bio kompletan, ja vam kažem, kompletan idiot. I sad hoće ponovo da se kanduje. To će biti smiješno. Čekaj, šta misliš, da li bi ti mogao da pobediš Tadića i ti? Pa ja bi trenutno mogao da pobedim svakog osim Vučića. Je li Tadića mogao? Trenutno Vučića ne mogu, to priznajem. Ali Tadića... A Tadića bi slistio. Mogao bi, ja. Da. Kako može Tadić sa mnom koji je 10-15 godina studirao psihologiju, ko zna koliko je studirao, kako on može sa mnom u duel? A ti se i družio s njim i sa njegovim? Ma nisam se s njim mnogo družio, ja sam s njegovim ocem. S njim sam se družio kad smo išli zajedno na Fiamengove susete na ostrvo Vis u Komižu. 82. godine to beše, valjda, jeste. 83. godine je to bilo. Tad sam se s njim družio. Inače, jednom smo se videli na večeri kod njih kad je i mene pozvao Ljubo. Jedan jedini put u životu. On je pričao posle da sam malte ne visio kod njih na večeri. Ali vama nije u interesu, između ostalog, da Boris Tadić se ponovo kandiduje? Ma šta je mene da bude u interesu? To je samota za srpski narod. Mariću, što ne gasiš to? Pa ne zove američka ambasada da vodiš računa šta govoriš. Neki to kažu i za vas, pa vas zato pitan. Kažu da rezultate, da niste više u parlamentu. Jel kažu za mene da sam idiot? Ne kažu da ste idiot, nego kažu da ako imate takve političke rezultate, šta očekujete na narednim? Pa ja sam rekao, ja sam objasnio otkud takvi rezultati. Prvo, Vučić je još jak, to je očigledno, kao stena. Drugo, ima ogromne resurse. Samo iz budžeta njegova je stranka potpuno legalno primila ogromne pare koje nisu mogli ni da potroše u kampanji. Pa skupljaju, samo skupljaju. Sad ove godine prima još više. Dakle, nije se tu moglo parirati. Drugo, ima infrastrukturu veoma jaku. Kod nas je infrastruktura osakača. Mi je tek obnavljamo i polako to ide sporo. Drugo, ja se ne bi kandidovao prošli put na predsjedničkim izborima da sam znao da će ga Vladimir Putin podržati 3 dana pred izbore. Ja bih povukao kandidaturu. Ja to objektivno gledam. Dakle, nije moje vreme došlo ako ja sutra moram s Vučićem da odmeravam snage.
Bože zdravlje, moje vreme može jednog dana doći, ko zna. Da li ima neko ko može sa Vučićem odmerava snage? Trenutno ne može niko, po mojom mišljenju. I Zapad je svestan toga i oni tragaju za pogodnim kandidatom. I merkali su mnoge, ali nisu našli pravo. Evo, videli smo i preko Đilasa, preko Marinike Tepić, preko Nema, to pre, zamislite to Mariniku Tepić kao izazov Vučiću. Zamislite, možete li to zamisliti? Ali to ne, neko namno pravi komediju. Pa ima tu malo i komedije, ali Amerikanci smišljaju. Ona, kako se zove ona Slovenka iz Evropske unije, što je bilo... Tanja Fajon je rekla da imaju 6 potencijalnih kandidata. Ali još i nisu izvadili iz... Ali još nisu izvadili iz naftalina. Čuvaju još. Ali pravoga još nema i to je njihova muka. A čekaj, veruješ ti da u Srbiji tiče... mnogi navijaju za Kurtija sve što je protiv Vučića... Nije to mnogi, to navijaju samo ovi okoreli srpski izdajnici. Čekaj, navijaju za Kurtija. I kažu, pa oni su rekli, Srbiji treba Kurtija. Pa zamisli jednu stvar. Ljubo Tadić je nekad bio moj prijatelj. Pa smo se postali i razišli, i to zbog nekih stvari. Vi bi se smejali kad bi vam rekao zbog čega. A prijatelj mi je bio i Radovan Samardžić. Mogu zamisliti kako je njima sad, ako imaju svest i kako o sadašnjim zbivanjima na zemlji. Ako znaju kako se njihovi sinovi ponašaju. Ja bi se zaklao noktima kad bih pomislio da je moguće da moji sinovi budu takvi izdajnici jednog dana. To je nešto najgore što se tim častim ljudima desilo. Evo, imao sam ideološke barijere između mene i Tadića. Ljube Tadića. Između Radovana Samardžića i mene nije bilo ni ideološki. Jer smo veoma prijateljskim odnosima. Radovan Samardžić je bio najveći srpski istoričar, vrhunski intelektualac. Pa naravno, i družili smo se u knjižari Milana Davidovića. Ti se sećaš toga? Da, evo, ja sam jedan od onih čija je slika bila na zidu. I moja je bila, i moja je bila. A to je mnogo kasnije, Marić. Ali sreo sam kod Dragana... Moja kad sam izašao iz zajedničkog zatvora. Tvoja kad si objavio decu komunizmu. Ali sreo sam kod Dragana Minišića u Antikvariatu prosvete profesora Radovana Samardžića. I mi kupujemo knjige, gledamo, onako i razgovaramo. I on kaže meni, najzad i mi Srbi imamo za koga da glasamo. Ja kažem, za koga? Profesor. Kaže mi, za Miloševića. Kaže, kakav Milošević, on je izdajnik. Ja kažem, za Šešelj. Ma kaže, i on je izdajnik. Pa kažem, profesor, za koga da glasamo? Kaže, za Mirka Jovića. Ja nisam mogao da... Slušaj, Mariću. Ti lažeš, a ne crkneš. E, to je savršenstvo u laganju. Ostan Bender je za tebe... Ne, zaista mi je profesor Samardžić to rekao. Pa nemoj da pričaš gluposti. Kaže Mirko Jović. Ma nemoj da pričaš gluposti. Iz Pazova. Nemoj da pričaš gluposti. Stvarno je bilo. Lažeš, a ne crkneš. To je takva osobina da ja nemam reći. Svi mi veruju. Pa ja bi malo pocrveneo, bre, Marić, a ti nimalo. Sašto, samo istinu govorim. Ti govoriš istinu. I ti mi ne veruš. Pa ti ne znaš šta je pojam istine. Ti ne znaš šta je pojam istine. Ajde da se vratimo bolje na Kurtija nego da se švazi. Ali vidiš šta radi sad Nikola Samardžić. Šta radi? Pa u prvom redu izdajnika srpskog naroda. Boris Tadić također. Svi ovi što potpisuju peticiju da je u Srebrenici bio genocid i mnogi drugi. Eto, ti su za Kurtija. Ti bi ladno sutra priznali Kosovo, ispunili zadatke stranaca i upravljali Srbijom. Ali kojom Srbijom? Šta onda? Dok nas ne pobiju sve. Evo, o prisluškivanim razgovorima Slobodana Miloševića u Karađorđevu, on govori besno... Traženi Kosovo, kad bi im dao Kosovo, tražili bi Sandžak. Kad bi im dao Sandžak, uzeli bi Vojvodinu. Komadanje Srbije se nastavlja. Je to moguće i da... O tome govorimo 30 godina. A čekaj, to stvarno... Ali ja sam upozoravao Miloševića da se Knin i Krajina ne sme predati. To je ona teza da se Beograd brani... Tamo se čuvao Beograd. Jer kad je... Ne, on je popuštao, dao je... Ali posle svakog popuštanja stizali su još gori zahtevi. Pa Dejton, on je mislio da je Kosovo zadržao... Posle Dejtona godinu dana su ga slavili kao glavnog kreatora mira na Balkanu. Faktor mira i stabilnosti. I onda krenuli protiv njega. I obnovili teze da je balkanski kasapin. Samo je godina dana prošla, oni su krenuli. On je bio princ godinu dana. Pa da.
I onda kad se našao u najtežoj situaciji, onda zove mene da sklapamo koaliciju. 6 meseci sam se nečkao. I te kad je počela pobuna na Kosovo, onda sam... Kad je on bio princ Balkana poslije Dejtona, da li se viđo s tom? Još, ja sam po zatvorima bio kad je on bio princ Balkana. U zatvoru si? Pa da. Bio sam u zatvoru 94. u septembru, pa 4 meseca, dan dva posle Svetog Save sam izašao 95. Pa onda u Gnjilanu 2 meseca pred pad Krajine. Ja sam spremao veliki miting u Beogradu za 28. jun za Vidovdan. Je hapsio Milošević nekog političkog protivnika osim tebe? Pa Vuka Draškovića, ali vrlo malo. A Drašković je kukao iz zatvora, zapomagao, kleo se u vernost, pisao pisma pokrajnička Miloševiću i Miri Marković. Posle su se družili na ručkovima, večerama, tajno. Po svemu tome piše Mira Marković u svojim knjigama uspomena. Jesi čitao to? Jesam. Šta mi da radimo? Jo, tebi se lepo izrazila tamo. Nije ništa protiv mene. Pa nije protiv tebe, to je pohvalila te. Nije. Koliki je sila žovčina pohvalila? Ništa me nije pominjao uopšte. Iako sam je bio urednik u Dug. Ali šta da radimo u ovoj situaciji? Najavljeni su nastavci razgovora u julu. Može li se uopšte s tim Kurtijem razgovarati? Evo jedno šta da ti kažem. Ova taktika je najbolja. Čekaj, oni su očekivali da će Vučić da ustane. Da će da prekine razgovor. To bi bila greška. To bi bila Srbija optužena za... To bi bila greška. Treba svaki put da dođe ili da ide predsjednik vlade, pošto Kurti nije njegov nivo. Ja bi to uradio. Dobro, ali tražili su verovatno... Pa traže ovde predsjednik republike, a tamo predsjednik vlade. Nije to u diplomatiji uobičajno. Šta to govoriš? Što je to tako? Što je stvarno tako? Pa zato što je Kurti tamo najmoćniji, a zato što je Vučić ovde najmoćniji. Jedno vreme predsjednik Vučić je izbjegavao kontakte sa Kurti. Imao je samo jedan susret. Ali ako idu naši predstavnici, išao Vučić, išla Ana Brnabić. Kad on kaže nezavisnost, da samo kaže to je nemoguće i gotovo. Dobro, on je rekao nikad. Nikad, pa da. Čak ja ne bi ulazio ni u svađe i prepirke s njima. Ja bi ladno sve slušao što oni pričaju i tiho se smejao. Znaš, je taj smeh onda razara. Kad neko vidi da si hladnokrvan, da se ne pališ, da sve to izdržavaš, onda je to razarajuće. Evo, počeli. Ali on treba tako da se postavlja i dalje. Njegova snaga je sad u odbrani Kosova, u odbrani Republike Srpske, u ekonomskom razvoju Srbije, u savezu sa Rusijom, savezu sa Kinom, kineskim investicijama, naoružanju iz Rusije, odbijanju da pristane na sankcije Rusiji. To je sad njegova snaga, odbijanju da Srbija pristupi NATO paktu. To je sad Vučićeva snaga. Šta mu je slaba tačka? Otvoreno govorimo i o tome. On je bolečiv prema mangupima iz svojih redova. Vrlo bolečiv. Da li će ih pohapsiti, da li će ih kazniti? Pa morat će. Pazi. Čovek koji je mogao da naredi prisluškivanje Vučića. Ko to može biti? To može biti samo Nebojša Stefanović i niko drugi. A ko je gajio Velju Nevolju i stvarao zločinačku? Nebojša Stefanović. Vidiš koliko je policajaca ušlo u kriminalne radnje u vreme dok je Nebojša bio ministar. Pre Nebojše nemamo takvu situaciju. I ne sme da bude boleći. Mora imati čvrstu, stabilnu vladu. Šta će mu sada da nervira narod Gordana Čomić u vladi? On je nju izdvojio iz ovog kokošinca prozapadne opozicije. Ona više nema kud. I treba jednostavno da se ukine to ministarstvo. To ministarstvo je onako izmišljeno. I da se odbiju svi ovi zakonski projekti koje ona radila. Ali nama i onako ne otvaraju nijedno poglavlje. Evo vidimo ponovno. Pa neće nam i otvoriti džaba samo ova nervira narod. Čekaj, mislili smo da ćemo otvoriti... Zakonom o ovim homoseksualnim brakovima koji još nije ni predala vladi.
i zakonom o rodnoj ravnopravnosti kojim kasapi srpski jezik. Šta će mu to? Šta će mu jedna Zorana Mihajlović ogrezla i u kriminalu i u špilnažu? Pisao si knjige, ne, nisi dokazao ništa u knjigama. Jesi pročitao te knjige? Jesam, ništa. Video sam kako čitaš moje knjige ovde i držiš u špajzu. Krijem ja te... Mariću... Mariću, ne smeš moje knjige ni kući da poneseš. Čekaj, a to su opasne knjige. A jesu, opasne. Razorne knjige. Najopasnije za onoga koji čita. Jeste, ali nisu opasne. A jesi video u subotu, bio si u Knez Mihajlović. Jesam. Video si kako se narod jadni za knjige. 10.000 knjiga je planulo. Planulo. Svaki... Ljudi su dolazili s torbama, nosili s kesama. Ali bili su svuda, iz Foče, iz Sarajeva, iz svih gradova, iz Hrvata. Bilo je mnogo ljudi. I odneli su sve knjige. Svaki je nosio ponosno tvoju knjigu, Knez Mihajlović. Ja sam išao do Kalemegdana. A i ti s tebo da se priključiš. Pa dobro, imam te knjige, imam. Na ponos da uradiš svoj porodični. E sad, da vidimo gde Srbija ide. Da li može da zadrži neutralnu poziciju? Mi imamo mnogo u Srbiji koji smatraju da je ova politika opoziciona doživljava brodovom, da to nema šanse i da, pošto sad su u modi zeleni u Nemačkoj, evo u Zagrebu je pobedio zeleni Tomašević, i sad svi će da budu zeleni i sad će oni Vučića da napadaju protiv termocentrala. I to rade strane službe. Evo, prvo da se razumemo. Termocentrala Kolubara 2 mora da se izgradi. I moramo da trošimo naš lignit koji nam je Bog dao do poslednje tone. Jer to je najjeftiniji način da dobijamo struju, a elektroprivreda rešava najveći broj socijalnih problema cele Srbije. Ti si rekao da je ta jeftina struja pomoć siromašnjima. Pa jeste, najjeftinija struja. A oni hoće da to zabrane da bi Srbija uvozila struju. Jeste i da ljudi skapavaju i od gladi od hladnoće. I onda traže evropske cene struje. 7 puta je valjda Nemačka struja skuplja od naše. Nemačka može da pravi termocentrale, Austrija, moguće. Mi to treba da pravimo. Drugo, je li bolje bilo u Boru kad baze nije radio, kad je vlada davala svake godine 1.000.000.000 evra i... I veće zagađenje je bilo kad nije radio nego se kad radio. Tako i u Smederevu. Je li valjalo u Smederevu prema što su Kinezi došli? A sad smo... Među važnim izvoznicima čelika, među važnim izvoznicima bakra, a i država za svoje rezerve kupuje zlato iz Bora. Vidio si one demonstracije na... E sad još jednu stvar. Stalno u novinama čitamo. Najzagađeniji grad u Srbiji nije ni Obrenovac, nije ni Smederevo, nije ni Bor, nego Valjevo. A koji su to veliki pogoni u Valjevu izgrađeni poslednjih 10 godina? Nijedan. Pa od čega onda zagađenost u Valjevu? Tamo prave ženske čarape, hula hopke. Pa nije valjda od hula hopke zagađenost? Pa ne znam od čega je zagađeno Valjevo. Evo kažu da je najzagađenije Valjevo. Znači te probleme... Čekaj, vidio si napade na Zrenjaninsku... Te probleme treba drugačije rešavati. Zrenjaninsku fabriku Li Long, to će biti jedna od najvećih fabrika automobilskih guma, evo vidimo... Ali čime proizvodnja automobilskih guma zagađuje okolinu? 11 takvih fabrika postoji u Nemačkoj. Pazi jednu stvar. Sad postoji. A šta je otpadak od te fabrike? Nisu čitave gume kao što prikazuju tamo gomilu starih guma. A jesi vidio napad? Ne proizvode se tamo stare gume, istrošene. Ali vidio si napad? Pa vidio sam, taj napad je sistematski, gde god Kinezi nešto proizvode... Gde nam spašavaju prirodu, uvek su takvi napadi. I ove dve izdajničke televizije, N1 i NS. Kada si posljednji put gostao na N1? Pa nisam od izbora, nikad. Tad si mogao, jedan put si bio. Bio si kad si došao iz Haga, jedan. Bio sam ono kad mi je saopštana presuda, pa dan pre presude kad su očekivali da ću biti osuđen. Pa sam onda došao i posle presude, razbio sve te njihove zamisli i nema više. I više te ne zovu. I više me ne zovu. Niti zovu druge radikale. Je li ponovno na sceni destabilizacija Srbije? Da će Srbiju destabilizovati da bi bila popustljivija oko Kosova? Jeste. Ali zato kažem,
Danas je najslabija tačka kod Vučića Mangupi u njegovim redovima. Čekaj, da li ti veruješ da oni rade za CIA, za FBI, za DEA? Rade pre, pa 2019. je vrbovan Nebojša Stefanović od strane Amerikanaca. Još nekoliko godina ranije od strane Francuza. Sorana Mihajlović otvoreno radi za Amerikanci. Znaš šta bi se desilo da se Vučiću nešto dogodi? Došao bi američki ambasador zajedno sa Zoranom Mihajlović, rekao danas je ona predsjednik vlade. Ko bi se suprostavio? Nebojša Stefanović. Nebojša bi se. Kako će se Nebojša suprostaviti kad nije on njihov? Pa oni su ratovali dugo. Ko? Nebojša i on. Pa ne, nije on ratovao sa američkim ambasadorom. Pusti ti to što su nekad ratovali. Sad su kajte pomešani. Promješane. Ima neka u najavi politička ideja nova u Srbiji, koja je možda sad manjinska, ali koja će jednog dana prevladati. Srbija je zemlja demokratije. To je parlamentarne demokratije. Ja sad kad izašao s tezom pred ove izbore, sad kad se menja ustav, da se promeni način izbora predsjednika. Da bude u parlamentu? Da, sad bi to nekao rekao da želim da se olakša Vučiću izbor. Ne. Evo nek dođe još jedan izborni turnus, pa onda. Jer svojstveno je parlamentarnim demokratijama da se predsjednik bira u parlamentu. Da bi se lakše smenjivao. Nije demokratski je birati predsjednika na direktnim izborima. To se radi u predsjedničkim sistemima. Pa mu mandat traje 4 godine kao u Americi, 6 godina kao u Rusiji. 7 godina je bilo u Francuskoj ranije, pa su manjili na 6, ili tako? 7 godina je De Gaulle uveo. To je predsjednički sistem. Nama taj predsjednički sistem, najčistija varijanta je u Americi. Nama taj predsjednički sistem nikad nije odgovara. Nama odgovara parlamentarni sistem. Ali Milošević je govorio, oni svađamo sa Ćosićem i Panićem, da je on za Srbe kao Homeini. Da bude predsjednik mesne zajednice, svi Srbi bi ga slušali. E, to ja ne znam gdje je rekao Milošević da je kao Homeini. To ste izmislio. Nije, to je u memoarima i Panića i Ćosića. Bili su pristojno blizu. Kako ja to nisam video? Pa ne bio si na službenom putu. A bio sam na službenom putu, dobro. Pa nije to. Ja ne znam da je Panić ni objavio memoare. Pa dobro, neki su pisali te knjige. A neki su pisali o njemu memoare. Ne, nego njegove ispovede. E, Marić, ajde više, sam se upličeš u sobstvene izmišljotine. Ne može. Nije, ja sve čitam, ali... Pa znam ti, sam lako veran. Čak i sva slova poznaješ. Sve, već sam... Kad sam te pitao koliko čirilica ima slova, nisi znao. Pa ne znam, sad sam prešao sa 25 na 30 ipak. I još ne znaš koliko slova ima čirilica, dobro. Ali ti kažem 45, ili te to podsjeća na nešto? Podsjeća, ali vidjet ćemo dok ide ta tvoja matematika. Šta će biti u Bosni? Velike su pretnje i Dodiku i pokušaj njegove diskreditacije. Bakir Izetbegović ne krije da je cilj stranke demokratske akcije kao i cilj njegovog oca ukidanje Republike. Ja moram da kažem da Dodik sam s vremena na vreme doprinosi svojoj diskreditaciji. Zašto? Pa eto što daje neke izjave koje su nekontrolisane, koje nisu primerene njegovoj funkciji, koje ne nailaze na odobravanje javnosti. To bi morao da povede računa. Dobro, on smatra da je najveći baja u srpskom narodu. E, pa baja. Šta znači baja? Šta znači baja? Baja znači u principu seoski siledžija. Kabadahija. Je to tako vi u Bosni zove? Pa, otprilike je to tako, Mariću. On, dok se drži Srbije i Rusije, ne mora da se boji stranih izazova. I neće doći u kritičnu situaciju. Ali on sam sebi najviše štete može zadati nepromišljenim potezom. A da li on malo... Naprimjer, to kad je došao na Daka, kad je došao Daka u Banja Luku, kad je... Ja ne znam da li se ta susreo sa Dodikom, ali je Dodikov šef kabineta valjda organizovao taj ručak na ekskluzivno mesto. I tako dalje. Toga se on mora čuvati. Mora se čuvati sopstvene kompromitacije, autokompromitacije, a dok ima ova dva oslonca, neka ozbiljnija opasnost mu ipak ne preti. A da li
Veruješ da će ikada Republika Srpska da se priključi Srbiji? Hoće. Pa ne može da opstane Bosna i Hercegovina kao država. Je to, neće, kao što Jugoslavija nije opstala da i... Bo... A neće ni Hrvati ovo da trpe. Znaš, Tuđman je žrtvo bosansko-hercegovačke Hrvate da bi lakše dobio kraj. A da li je to bila trgovina s Miloševićem? Ne, to je bilo pre svega Tuđmanova trgovina s Amerikancima. A onda su Amerikanci nagovorili Miloševića da ne interveniše u pogledu Ukrajine, da će onda biti rešeno povoljno Republika Srpska i da više neće biti ni sankcija ni ničega. Čim je završena Republika Srpska i usvojen Dejtonski sporazum, Amerikanci su izmislili takozvani spoljni zid sankcija. I ništa li ga ukinuo. Ukinuo su ga tek kad je Rugova sa Miloševićem potpisao tamo 96. sporazum o povratku đaka i studenata. Rimska agencija Edigio, je li da, kako se je zvalo? Eugidio, Eugidio, kako da, se to zvalo? Sa Monsignorom. Pa izgledalo je tada Vatikan hoće da nam pomogne da se izbegne rat na Kosovu. Nije pa Vatikan... izgleda da je Rugova prešao bio na katoličku veru. Iako jeste, iako nije, on je bio u izvesnom smislu reći izabranik Vatikana. I Vatikan je hteo da pomogne Albancima, ali na jedan razumniji način. Ali sad treba ceniti ovaj papa Franja, ja ga cenim i poštujem. Nikad ga napao nisam, nadam se da i neću do kraja njegovog života. Šta si ti o njegovim prethodnicima napisao? Sve su zaslužili. Šta si napisao papi Vojtili? Pa to... Sve je zaslužio. Je li bio antisrpski papa? Izrazito antisrpski. Je li tražio bombardovanje? Sve su zaslužili, nema milosti. Ali nudio je Milošević da dođe u sred NATO bombi da zaustavi. Pa jeste, prvo je tražio bombardovanje, pa onda da dođe da zaustavi bombe. Pa pusti to. Sve što sam govorio i pisao o papi Vojtili i Benediktu XVI. Zaslužili su. Benedikt XVI. Ali, poštujem... Si je bio čovjek koji je poštovao srpski narod. Jeste, kao, poštovao je. Kao kardinal. Popne se na poštu, pa poštuje i sve snage. Ratzinger, evo, paradoks je da je on... u onom trenutku, onog dana kad je izabran za papu, ima unapred zakazan sastanak u Patrijaršiji sa Patrijarhom Pavlom. Ali se promenila... Mariću, aj pusti to, bogati. Pošto je toliko da se popne na poštu i viče i sve snage. To je njegovo poštovanje. Papu Franju pošte. Je on promenio politiku? Jeste. I oko Stepinca i oko... Oko Stepinca, dok je on papa, Stepinac neće postati svijet. On je rekao sam Bog će omogućio da se javnosti otkriju i neki tajni dokumenti Vatikana koji dodatno kompromituju Stepinca. I koji su dragoceni sad u srpskim rukama. Drugo, on je protiv priznanja Kosova. Vatikan nikad nije ni priznao Kosovo. Nije priznao Kosovo. I neće ga ni priznati dok je papa Franja živ. Ja sam ubeđen. Zato ga cenim i poštujem. Inače, da je on protiv srpskog naroda bilo kad nastupio, ja bi drve kamenje sasuo. Znaš da ja tu... Da li ti veruješ da će se lomiti zemlje u Europi koje nisu priznane zavisno pet. Pa već su i lomili. Lomili su Grčku, pa nisu uspeli. Lomili Španiju, nisu uspeli. Lomili Rumuniju, nisu uspeli. Nadam se da ih neće ni slomiti. Dobro, oni ne priznaju nezavisnost Kosova, jer svako, nadam ima, se da svako će, ima svoje Kosovo na teritoriju. Da će sazati uslovi u skorije vreme da Mađarska opovrgne priznanje Kosova. Jer nekako što nam odnosi sa Mađarskom posljednjih godina najpristiji. Kako je moguće da su nam odnosi s Mađarskom u ovom času bolji nego i sa Hrvatima, i sa Bošnjacima, sa Albancima? Počeli smo da gradimo odnose sa Mađarskom još 90. godine. I mi radikali kao opozicija. Od svih zapadnjačkih ambasada... Čekaj, vi ste imali sa najekstremnijim mađarskim grupama kontakte ili kao radikali? Imali smo mi sa svim političkim grupama, a i sa režimom. Na sve prijeme u Mađarskom ambasadu mi smo pozivali. Imali smo srdačne tu odnose. I otkriću ti ovo jednu tajnu koju javnost do sad ne zna. Vučić je bio ispred naše stranke zadužen za kontakte sa Mađarima. A i moja politika prema Mađarima je bila uvek prijateljska. Ja sam... Iako su Mađari počinili stravične zločine u Drugom svjetskom ratu. Jesu mađarski fašisti.
Ali taj fašizam u Mađarskoj nije imao takvog korena kao u Nemačkoj, kao u Hrvatskoj ili nekim sličnim zemljama. I drugo, ja sam objavio sabrana dela profesora Laze Kostića. On ima jednu posebnu knjigu Srbi i Mađari. I on objektivno govori i o srpsko-mađarskim sukobima kroz istoriju i o prijateljskim vezama. I kao što vidiš, Mađari u toku celog rata, jako Agoston i Kasa, vode izrazito antisrpsku politiku. Dobro, oni su bili deo i DOS-a. I... Jeste. Sad ovi novi... Oni su u koaliciji uvek. Oni su vrlo principijani. Oni zastupaju interese mađarske nacionalne manjine i nije njihovo da luduju sa opozicijenim strankama, nego da prave koalicije sa režimom kako bi položaj Mađara bio što bolji. Je li tako? To je objektivno tako. E, mi smo... Ja sam kasno napadao zbog onih kriminalnih afera kod Subotice, tamo kad je za sitne pare otkupljivao neko gradsko građevinsko zemljište ogromnim količinama. Ali se u Mađare nismo grešili, uvijek sam isticao na sve mobilizacije. Mađari su odazivali redovnije nego Srbi, kad bi pogledao statistike. Evo, Zoltan Dani je oborio nevidljivog. Jeste, bio komandant jedinice koja je oborila avion. To je kolektivno delo grupe oficira, ali on je bio komandant. Svaka mu čast. I... Dakle, Mađari su ginuli u ovoj borbi. Imali smo dobrovoljca Mađara koji je poginuo još 1991. I imao katolički sveštenik u njegovom rodnom mestu nije hteo opelo da obavi. Imali smo narodnog poslanika Mađara u Skupštini Srbije. Pa smo imali u Skupštini Vojvodine. Radikal. Radikal. Prema tome, to je bila i naša politika. To je bila i lična Vučićeva politika u to vreme. Ali... I ona sad ubire plodove. Pa recimo, ti si imao međunarodnu politiku sa Le Penom, sa Partijom Slobode u Austriji, sa Žirinovskim. Da, prvo smo mi uspostavili kontakte sa Partijom Slobode. Onda su to preuzeli naprednjaci. Mi smo bili oslabljeni nakon tog pokušaja puča. I oni su preuzeli to. Ali, znaš... Sve tvoje kontakte su napadali da su to fašističke stranke. A ne možete za Le Pena reći da je fašista. Pa to piše u Francuskim novinama. Pa kojim Francuskim novinama? Aj ne priča. Znaš ti francuski jezik? Pa, znam. Jesi ga učio dok se tada bro nije izlizala? Učio sam ga učio. E, učio si ga, dobro. E sad, ali znaš sam da su Le Pena napadali? Pa mogu da ga napadaju koliko hoće. Kad god bi on bio izabran u Evropski parlament, njemu su namještali aferu da bi bio odstranjen iz Evropskog parlamenta. Jedan put zato što je prema ženama bio nepodnošljiv, drugi put što je ovako, treći put što je onako. Međutim, sad je njegova čerka preuzela kormilo partije. Htela Le Pen da mi dođe u Hag da me posjeti, ali mu nisu dali. Nisu mu dozvolili. Nisu mu dozvolili, da. E sad... Nego sad mi suviše smo mali i van parlamenta smo i ne upinjemo se na prstima sad da s nekom strankom iz inostranstva odnose na višem nivou. Ali vi ste kao opozicija imali kontakte i sa Slobodarskom partijom, i sa Le Penom, i sa Žirinovskim. Imali smo, ali sad smo mali i van parlamentarni. Moramo prvo da se vratimo u parlament da bi bili uvažavani od tih nekadašnjih partnera i da bismo sticali nove. Kad ti se posljednji put javio Žirinovski? Kad sam oslobađajuću presudu dobio Hagu. A reci mi, on je neobičan čovjek. Ali nekoliko puta su njegovi poslanici dolazili. Neko, on je neobičan čovjek. Govorilo se da on provokator ruskih tajnih službi. Pa nije tačno. Da on pravi sprdnju. On je uvek... Da je Srbija donosio tajne oružje za koje ste ispostavili da je noša neka. A koje bi tajne oružje? To je Arkan provalio u javnosti, nije bilo govora o tome. Pa je tebi nudio neko? Ne, nikad. Niti je on imao neko tajno oružje. Arkan provaljivo. On je uvek bio u prvoj liniji odbrane i srpskih i ruskih interesa. I on je opozicija, ali u odlučnim momentima podržava predsjednika Putina. I on je u parlamentu. Kao i komunistička partija Rusije, s kojim također imamo odnose, koje smo uspostavili u oči mog odlaska
u Hag, kao i odnose sa partijom Mironova. Dakle, ali šta sad da se upinjem, da idem negde da vučem za rukav, a da me pitaju ko si, šta si, ajde predstavi se šta da kažem. Vučić me izbacio iz skupštine, a uveo konje mesto mene. Koje konje? Pa on je 22 konja od nas. Čekaj, Vučić izbacio Trojanske. Tebe i uveo konje. Našu naprednjaci nazivali majmunima. Znaš za to? Ne znam, nisam čuo uopšte. Jeste. Na zvaničnoj sednici Marija Obradović nas je nazvala majmunima. Da. Nije bio Blaža ni Zoran. A čekaj da vas pitam. Ja vas ispravim ovde u emisiji sa idejom da ne može niko da se vređa i često vas prekida. Pa eto, mi to nismo shvatili kao uvredu. A u skupštini u parlamentu se tako izražava. Pa, mi smo majmune shvatili kao naše pretke. Čekaj, ti nisi se uvredio kad su rekli da si majmun? Ne, ja sam se čak i nasmeo. A kad su rekli? A onda u odlučnom momentu Vučić je odlučio da izbaci majmune da uvede konje. Ko su? Znaš da je bilo 22 konja ispred skupštine parkirano. Se sećaš ti toga, odmah posle izbora? Stvarno konja? Ne znam konja. 22 konja prava. Pa prava. Prava, ja prolazi autom Kosovskom ulicom i vidim konje. E kažem, ovo je Vučić doveo mesto nas. Neće, majmune, sad će konje. Gospodin Šešelj, uvede 22 konja u skupštinu. Nastavit ćemo ovaj razgovor naredne nedelje. Ne, tražit ćemo 22 konja u skupštinu. Da. Nije ne znam da li 14 čipova ili 22 konja ili... Da, da. Dobro, hvala. U nastavku programa gledat ćete.